Odgovorim Anabeli, ali da ne uskače, što se tiče toga da volim da cugnem, da volim da se opustim, ali moja majka kući sigurno ne živi u strahu da ću završiti u zatvoru ili nečem krevetu. Tako da, što se mog cuganja tiče, opustite se, jer su i moje opušteni kući. Ti si tvoje, Mijeko. Što se tiče, i misli da bi mnoge dale majke, jer njihova čerka lako cugne i da se lako ponaša i kad cugne. Pa ne, to je ona. Čekaj, ovo je tema. Kad već pričaš o krevetu i zatvoru, slobodno kaži imena. Slobodno. Kaže se, ja sam misliš. Za sve, evo koje kad cugnu završe u tuđem krevetu. Pošto ovaj... Ajde, završi. Ja znam, neću da branim, ali moja čerka imala dve duge veze u dva realitija, tako da ne znam o čemu pričaš. Okej, što se tiče tog razgovora, znači ovako, ja, evo nek, ja molim produkciju da puste klip, jer ja neću da ona mene pravi sad ovde budalom. Ako sam ja prvo, smevam se, ja sam završila... Ne, nego kad je otišla bolesna tamo, kad ste raskinuli. Ne, nego si ti danas se žalila kod mene kako nisi mogla da spavaš kući jer ti čerka završi u zatvoru. Sram te bilo! Da! Si normalna, bre! Kad su žurke da će neko da završi u zatvoru i da su tu... Pa u tom zatvoru! Ja pričam o zadruzi. Pričam, kakav zatvor, nego da je sa slobom se svađala, kakav zatvor, zatvor nije postojao. Kako god, da li kreve, da li duška bina, da li zatvor. Ne, zatvor nije postojao. Nemoj da mi stavljaš reči usta, damo. Damo, lepo vaspitana, nemoj da mi stavljaš reči usta. Jesi li danas rekla? Rekla sam da sam se plašila svake žurke utorkom. Zato što se popije? Zato što napije, svađa se sa slobom. Pa evo, moja mama se ničeo. Kakav zatvor, bre? Ta zatvor nije postojao prvo zadruzi. Druga stvar. Bože, stvar. Ja ne, pričamo kad ona nije bila tu. Pa nisi na ovaj zatvor ovdje. I moja mama neće brinuti, znači sam vam nije ovdje. Znači, pusti mamu, ako pijela da... Pričamo o tome kada da Bela nije bila ovdje. Ali ga kažeš, moja mama... Mi smo se smijali i zezali, Milane. Ana, Bela ne volala... Da ja ovdje, kad ona, ne samo ja, nego kad ona kaže... Ma ne, da bi volala, ja sam tražila od tebe saveznika, što si takva? Ne od mene, kažem ti, isključi mene, ali ti se svima suprostaviš ko jedne sekunde stane u odbranu Marka Mikuća. To je moja pravda. Prosto ne možeš da podneseš. A kome sam se suprotstavila? Prosto ne možeš da podneseš. Ajde, nek ustane neko da kaže ko se suprotstavila. I ono noći meni je rekao, dobro, da li si ti normalna u tom smislu? Šta pričaš? U kom smislu? Znaš li ti da je on radio ovo, ono? I onda mi ponavljaš ono što smo 100 puta čuli. Ja sam rekao, dobro, Anabela... Pa dobro, Jelena, što pričaš sa mnom, čoveče? Ti mene ispituješ. Anabela, ja sam pričala o odnosu majke i čerke, ti si za taj odnos optužila Marka. Da! Zato što je prvi pominjao Marka. Ne odgovaram u to što sam ga upravila. Ako upravila, onda pominje Marka. Ali čoveče, nemoš ti kažeš moja čerka je kriva za sve. Ali ja ne mogu da se slažem. Jeste kriva što je dozvolila, ali ima manipulatora vrhunskog na sobom. Ja se ne slažem za to što je radio ovde te neke greške ko osuđuje. A čekaj, ne. Ti joj sad očekuješ da ja s tobom pljujem Lunu. To nikad neću da živjeti. Šta ja očekujem? Boli me uvo. Prvo danas, ovo što si sad uradila je jako ružno. Pričali smo o zadruzi. Pa ti s kim god sediš ti pričaš samo o tome. Što lažeš? Ko je bio danas? Ajde da vidim ko je sedeo danas. Evo, ljudi su se žalili na to. Karić, molim te. Da li sam ja danas na ovom stubiću pljuvala Lunu kad sam pričala da sam izbjegavala u prvoj zadruzi utorak i žurku? Neću pljuvati. Šta sam pričao? Smo se zezali, molim te, evo nije, nemoj da me izlačiš. Još samo da kaže da ja sa svima pljujem Lunu. Ne, nisam pljuvali. Ne, pljuješ, nego sa svima pričaš samo na tu temu. Koji svima? Sa svima drugarima. Anabela, ljudi dolazi ovako, ja ne mogu više da slušam. Koji ljudi? Koji kaži? Izvini, provadno. Ma nek jedu govna, kogod da priča, to je njena čerka, ima da priča žena kogod da oče. Pa ali ne mogu onda da kaže da ne priča kad ona potencira, bre. Pa do... Pa ujebo. Koji prijatelji, vi sa kim ne priča, vaše, bre. Pa neće o tebi potencirati, vaše. Milane, ja kad sam videla prvi put mamu Jelenu kako priča, meni se želudac prevrnuo. I svaki put kad vidim njih dve, meni nije dobro. Danas sam ih videla, juče sam ih videla, prekuče sam ih videla. One su stalno zajedno, stalno pričaju, tako da... Ne pričamo o tebi, pričamo o tebi. Luna, jesi ste pronašla u krevetu tuđem i u zatvoru?
Pa ne, nisam, prvo sam čula da je rekla, ja kad popijem, tužnjeg, ne, evo Marko kaže da nije aludirala na mene, ali ja sam, nisam razumela tako što je rekla, tako da ne mogu da kažem. Da li je rekla kad cugnem u tuđem krevetu, pošto ja nisam ovde u tuđim, ja sam u svom krevetu sa svojim dečkom, a u zatvoru sam bila jer sam bila loše, jer sam bila izolovana. I nije cugnula pre zatvora. Ja ne znam što se pronašla. Na sve ovde koji su mene ovde isto prozivali za taj, za to što ja popijem pivo, a boli me baš uvijek. Tamo sam pila tri promaze pama. Ako to najbolje što ćete mi zameriti, zamerajte mi, boli me uvijek. Još nešto samo. Krivo mi je kad ustane Anabela ili Luna juči kao, nama je drago da ti imaš divnu poruču. Ne želim da se to pominje. To je prosto tako. Ja ne mogu zbog njihovog odnosa se solidarišem i da kažem da je moja porodica loša, da bi se solidarisala sa njima. Znači, ja ti zavidim na tome, kunem ti. A što stalno to priča? Nemoj više pričati o mojoj porodici. Zato što sam ja želela tako da imam veru. Da, ti kroz raspravu samo meni to pomene. Ne, ja ti kažem samo nemoj da se podsmevaš ljudima koji nisu dobro prošli. Ma ko se podsmeva na Bela? Pa eto, ti kažeš ja sam sreća što moja majka sedi kući mirna i neče kada... Pa to nije podsmevanje, to je realnost. Moja čerka je ušla u reality. Desila je se ta ljubav koja je bila... suluda. Znači, bila je grozno. Svaki dan je imala napade. Jedno pivo je bilo dovoljno da doživi, da ide da ne znam, da plače, da udara u nešto. Zato ti kao, nemoj meni da govorim za alkohol, jer ja mogu sve da popijem. Ne remi se o tome. Pričali smo o momentima u zadruzi. Jer ja imam samo kontrolu i sve. Šta sam najviše doživjela? Ja ti kažem, zato što nije to sve tako kako izgleda, Jeco. Kao što ti ne izgledaš tako kao što se ponašaš, ti izgledaš mnogo lepše nego kao što se ponašaš, umeš odlično da budeš to što treba i svaka čast na tome. Tako ja imam pravo, imam pravo na svoje mišljenje. Tako nije ni onako kako ti se vidiš svojim očima. Okej, samo jedna rečenica. Jedna rečenica, idemo dalje. Ajde. Moram da idem dalje. Stvarno, nemojte mi oduživati više. Ja prosto, Milane, da ne shvataju, ja ne mogu sad da uzmu za Ninu da mi pričaju, prosto stajem u odbranu jer mislim da nije u pravu. Okej, sad to, ovo sad priča se o Marku, ne o Nini. Biće, biće prilike, samo sekund, idemo dalje. Nastavljamo dalje sa temama. Ja bih sada da podignem Mensura. Mensure, dobroveče.